gospodo narodni poslanici, nastavljamo rad Šeste sednice Drugog redovnog zasedanja Narodne skupštine Republike Srbije u 2019. godini.Na osnovu službene evidencije o prisutnosti narodnih poslanika, konstatujem da sednici prisustvuje 87 narodnih poslanika.Radi utvrđivanja broja narodnih poslanika prisutnih u sali, molim narodne poslanike da ubace svoje identifikacione kartice u poslaničke jedinice elektronskog sistema za glasanje.Konstatujem da je primenom elektronskog sistema za glasanje utvrđeno da su u sali prisutna 94 narodna poslanika, odnosno da su prisutna najmanje 84 narodna poslanika i da postoje uslovi za rad Narodne skupštine.Nastavljamo načelni jedinstveni pretres o 1. tački dnevnog reda – Predlogu zakona o budžetu Republike Srbije za 2020. godinu, sa Predlogom odluke o davanju saglasnosti na Finansijski plan Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje za 2020. godinu, Predlogom odluke o davanju saglasnosti na Finansijski plan Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje za 2020. godinu, Predlogom odluke o davanju saglasnosti na Finansijski plan Nacionalne službe za zapošljavanje za 2020. godinu i Predlogom odluke o davanju saglasnosti na Finansijski plan Fonda za socijalno osiguranje vojnih osiguranika za 2020. godinu. Saglasno članu 90. stavu 1. Poslovnika Narodne skupštine, obaveštavam vas da su pozvani sednici prisutni svi članovi Vlade sa saradnicima.Sada reč ima narodni poslanik Nemanja Šarović.Izvolite, kolega Šarović. Dame i gospodo narodni poslanici i gospodine ministre, vi ste juče potrošili puno vremena ubeđujući nas da je ovo nekakav razvojni budžet, neki kažu razvojni, neki kažu predizborni, možda i jedno i drugo, ali ono što je potpuno sigurno to je da je budžet loš. Loš je pre svega iz razloga što vi ni ovim budžetom ne ispravljate ogromnu nepravdu koju ste naneli penzionerima i ne vraćate ono što ste od njih protivustavno oteli. Ja sam juče, odnosno prekjuče je to već bilo, čuo od predsednika Vlade Ane Brnabić, koja je u odgovoru na pitanja šefa poslaničke grupe Srpske radikalne stranke zašto se bavimo vraćanjem nekretnina koje su oduzete pre 70 ili 80 godina, a ne vraćaju se penzije koje ste oduzeli penzionerima tokom prethodnih godina, ona je rekla da je to pitanje imovine. Pa su valjda stanovi imovina, a penzije nisu imovina. I to je još jedno tumačenje poput onoga kako je zapravo stečeno pravo samo naziv penzioner, a da visina penzije nema nikakve veze sa bilo čime, što jednostavno nije tačno. Penzije su imovina i penzije su stečena imovina, to je nešto što je zarađeno i ne može se nikada prihvatiti vaš stav da penzioneri zavise od nečije dobre volje ili zavise od toga koliko novca ima u budžetu i onda sa tim moraju da se zadovolje. Dakle, kao što ulažete u hartije od vrednosti, tako su neki ljudi ili neko ulagao u nekretnine, neki su uplaćivali doprinose, radili po 40, pojedinci i više od 40 godina, imaju radnog staža da bi u starosti živeli pristojno. Ja sam vama prethodni put kada smo vodili diskusiju povodom rebalansa budžeta rekao da ste oteli penzionerima otprilike jednu čitavu penziju mesečnu svake godine. Međutim, ja moram da priznam da sam tu pogrešio i zapravo je stvar još mnogo gora, jer kada se uzmu konkretni podaci, onda se vidi da ste vi otimali mnogo, mnogo više još od toga. I evo, gospodine ministre, molio bih vas pažljivo da slušate, pa da ako možete demantujete bilo šta od konkretnih podataka koje ću izneti.
Vi ste započeli sa tim umanjenjima protivustavnim zakonom koji ste doneli krajem 2014. godine i umanjenje je krenulo od 11. meseca 2014. Ja sam sada napravio proračun, odnosno dobio sam ga iz Fonda za penzijsko invalidsko osiguranje, kako izgleda to umanjenje za penziju koja je iznosila 50.000 dinara. Dakle, ako je pre umanjenja penzija iznosila 50.000 dinara, nakon umanjenja je iznosila 44.200 dinara. Što znači da je 5.800 dinara mesečno umanjivan. I to je bilo od 11. meseca 2014. godine, zaključno sa 11. mesecom 2015. godine, i ukupno je, dakle, po tom osnovu oduzeto svakom penzioneru, govorim za neku penziju od 50.000 dinara, oduzeto je 75.405 dinara protivzakonito i protivustavno. Dalje, od 12. meseca 2015. godine je povećano za 1,25% su povećane penzije, tako da je ta umanjena penzija iznosila 44.668 dinara, povećana je čitavih 468 dinara, iako je ono što ste umanjili iznosilo 5.800. U tom periodu, dakle od 12. meseca 2015. do 11. 2016. godine, ukupno ste obustavili i umanjili penzionerima 71.475 dinara. Od 12. meseca 2016. ponovo 1,5% povećanje, pa je umanjena penzija iznosila 45.338 dinara i vi ste tako od 12. meseca 2016. do 11. 2017. manje isplatili 72.547 dinara i 8 para. 12. meseca 2017. godine usklađujete i dodajete 5%, tada umanjena penzija iznosi 47.605 dinara i 72 pare i to znači da je zaključno sa 30.9.2018. godine umanjeno 63.478 dinara i 60 para. Ovo kada se sabere po godinama, gospodine ministre, znači da je ukupno umanjenje za penziju koja je pre vašeg protivustavnog zakona iznosila 50.000 dinara, ukupno umanjenje je 282.888 dinara i 14 para. I to je, gospodine Mali, za 47 meseci primene protivustavnog zakona o, kako ste vi to nazvali, privremenom načinu isplate. Tu se ne radi o privremenom načinu isplate, jer ne može se načinom isplate nazvati kad nekome dugujete 100 dinara, pa mu umesto 100 dinara isplatite 90. Nego se to radi suštinski o otimanju onoga što su penzioneri stekli svojim radom tokom dužeg perioda. Vi ste prosečno za tih 47 meseci penzioneru koji je imao penziju pre vašeg zakona 50.000 dinara uzimali 6.018 dinara i 89 par. Kada se pretvori u evre, to je 51 evro i 44 eurocenta mesečno. Dakle, mesečno ste protivustavno toliko uzimali od penzionera koji ima 50.000 dinara penziju. To sam uzeo kao neku srednju vrednost. Onima koji su imali manje penzije ste oteli, naravno, u apsolutnom iznosu nešto manje. Ovima koji imaju veće penzije ste, podrazumeva se, oteli još više, ali vidite da su ovo ogromna sredstva. I ova sredstva se odnose samo na taj jedan osnov. Dakle, samo na umanjenje to koje je bilo direktno, a tu postoji još dva osnova po kojima ste opljačkali penzionere, a koja ovde nisam uračunao. Prvi osnov je zakonska zatezna kamata. Kada državi penzioneri duguju, bez obzira da li je struja, da li je voda,
da li je porez, obračunava se zakonska zatezna kamata i to je ono što je pravilo. I drugi osnov koji takođe ovde nije uračunata, po kome ste takođe pljačkali penzionere, je činjenica da je izostalo ono što je bila obaveza u skladu sa zakonom koji je do tada postojao, a to je da se dva puta godišnje usklađuju penzije u skladu sa rastom BDP-a i u skladu sa inflacijom koja je bila u tom periodu. Da ste to radili, vi biste onda još mnogo, mnogo više novca morali penzionerima da isplatite i potpuno je jasno da vi od ovoga duga ne možete pobeći. Time što ćete vi ćutati, praviti se toše i govoriti kako su penzioneri glasali navodno za vas na narednim izborima, pa tako odobrili naknadno to što ste uradili, ne znači ništa. Znate da je 99% penzionera to uradilo, 1% nije i vi ste u obavezi da sve što su oni u skladu sa zakonom morali dobiti kroz penzije, da sve to njima isplatite. Evo, ja bih molio samo gospodine Arsiću jednu pauzu da napravite, pošto ministar cenjeni telefonira, ja ne bih da mu smetam, a voleo bih zaista da čuje moju diskusiju i da me odgovori. Bavio sam se konkretnim podacima i tražio bih od ministra podataka, smatram da na to imam pravo, da on napravi obračun i da dostavi ovakav obračun svim narodnim poslanicima. Ali da za razliku od ovoga što sam ja uradio, uračuna i zakonsku zateznu kamatu za svaki mesec za onaj iznos koliko je manje isplaćivano penzija i da uračuna i to koliko bi bile penzije da nije došlo do obustavljanja, evo završavam još ovu rečenicu, dakle da niste izbegli da uvećavate penzije tako što ćete ih usklađivati sa rastom BDP-a i sa inflacijom. Reč ima ministar gospodin Siniša Mali. Hvala puno. Uvaženi poslanici, tamo sam dobio šlagvort da se ponovo vratim na Dragana Đilasa i da vas podsetim kako su stajale javne finansije Republike Srbije od 2008. pa do 2012. godine. Ja sam o tome juče pričao. Dakle, ne samo da je javni dug porastao sa 8,7 na 17,7 milijardi evra do kraja 2012. godine, nego nam je Dragan Đilas i bivša vlast ostavila i deficit za 2008., 2009., 2010., 2011. i 2012. Dakle, manjak u budžetu. Rupu u budžetu. Ne praznu kasu, nego u minusu. I kada saberete taj minus iznosi 748,9 milijardi dinara. Po tadašnjim cenama to je 7,6 milijardi evra. Po tadašnjim kursu. 7,6 milijardi evra. A za to vreme Dragan Đilas je u svojim firmama prihodovao 619 miliona evra, dobit sebi isplatio 105 miliona evra. Tu je odgovor, uvaženi poslaniče, na vaše pitanje gde su penzije. Tu su penzije otišle na neodgovornu ekonomsku politiku koju je prethodna vlast provodila, na ogromno povećanje javnog duga, ogroman deficit, negativne stope rasta, a s druge strane enormno bogaćenje Dragana Đilasa i njegovih saradnika. Mi smo 2014. godine pokrenuli teške, odgovorne reforme fiskalne konsolidacije. Veliki, možda najveći deo tih reformi podneli su naši najstariji sugrađani. I još jedan put, veliko hvala za to, oni su razumeli u kom se stanju nalazi država, kakvu su nam državu ostavili i uz njihovu podršku mi smo danas došli do toga da nakon samo 4 ili 5 godina imamo u potpunosti stabilne javne finansije i govorimo i o povećanju plata, govorimo i o povećanju penzija. Od 1. januara povećanje penzija po švajcarskoj formuli potpuno u redu,
od 5,4%, stabilne finansije, penzije na vreme, stabilan rast se predviđa, iz godine u godinu će one da rastu, kao na kraju krajeva i plate, i zajedno sa njima, kroz ovaj budžet, pravimo bolju Srbiju, Srbiju koja će za našu decu biti bolje i lepše mesto za život. To vam je odgovor, uvaženi poslaniče. Setite se, dakle, još jedan put, 2013. godine, svih tih dugova, obaveza i, kažem, 7,6 milijardi evra manjka koje smo morali da vratimo, a koje nam je Dragan Đilas i njegovi saradnici, koji su nam Dragan Đilas i njegovi saradnici ostavili, ali uz veliku zahvalnost našim penzionerima, mi smo isplatili i jednokratnu pomoć ove godine iz suficita, iz novca koji smo uštedili. Dakle, ozbiljna ekonomska politika koja predstavlja stabilnu osnovu za dalji rast, razvoj naše ekonomije, naravno i bolji životni standard, pogotovo naše dece za koju se svi borimo. Hvala puno. Zahvaljujem. Pravo na repliku, narodni poslanik Nemanja Šarović. Gospodine ministre, verujte da ni penzionere, niti mene ne zanima Dragan Đilas. I ako vi mislite da ćete to što ste u zadnjih 5 godina, od 2014. do 2019. oteli ogroman novac penzionerima, pravdati vlašću Dragana Đilasa do 2012. godine, grdno se varate. To što vi kažete hvala penzionerima, što su podneli najveći teret reformi, vi to okačite mačku o rep. Evo, ja vam kažem u ime mojih roditelja koji su penzioneri, njih vaše hvala ne zanima. Vratite im novac koji su pošteno zaradili i ostvarili svoje penzije. I verujem da je to mišljenje koje deli 99% penzionera u Srbiji. Šta oni imaju od vaše demagogije i od vašeg hvala? Dakle, dajte da vidimo, gospodine ministre, koliko ste novca uštedeli svake godine na račun toga što ste penzionerima isplaćivali manje. Ja onaj podatak koji sam čuo, mislim da ste to vi rekli, da je to negde oko 210 miliona evra godišnje. Ne znam da li sam u pravu, ne tvrdim, ovo ne tvrdim. Sve prethodne podatke koje sam pročitao tvrdim da su tačni u jednu jedinu paru. Dakle, vi na to nemate pravo. Ko je to vas ovlastio da vi odredite da će penzioneri snositi trošak reformi? Što niste vi u vladi snosili taj trošak? Što niste tu kresali? Nego za nešto ima, za nešto nema. Zašto niste koje kakve nevladine organizacije, koje ništa dobro za Srbiju nikada niste uradili, zašto njih prvo niste skinuli sa budžeta Srbije? Pa štedeli na taj način. A ne, vi za njih morate da date. Morate za razne druge bespotrebne troškove. Prema tome, manite se demagogije, gospodine ministre. Ja sam od vas tražio konkretne podatke i tražio da vratite novac koji ste oteli penzionerima. Ko je pomenuo hvala? Šta znači njima vaše hvala? Malo pre sam pročitao, penzioner koji imao 50.000 dinara penziju, oteli ste mu 282.880 dinara i 14 para. To je konkretan podatak. Izađite sa drugima, ako ovaj nije tačan, ja tvrdim da je tačan. Privodite A vi kraju. Kažete hvala. A kako hvala, vratite pare. I ovo je bezakonske, evo završavam, bezakonske zatezne kamate i bez usklađivanja na koje ste obavezni u skladu sa Ustavom Republike Srbije. Pravo na repliku, narodni poslanik Vladimir Orlić. Pa kad god neko kaže da traži da se nešto vezano za penzije vrati na nivo pre uvođenja mera konsolidacije iz 2014. godine, da ljudi razumeju šta je taj rekao. Taj traži da im se penzije smanje. Dakle, ovaj što je rekao da traži da se nešto vrati na nivo penzije iz 2014. Dame i gospodo, građani Srbije, vi koji penziju primate, taj traži da vam se penzije smanje. A koliko? A koliko traži da vam se penzije smanje? U proseku, sa svim povećanjima koje smo napravili, sve penzije, ali sve penzije, za sve kategorije penzionera, danas, odnosno, po stupanju na snagu mera koje ćemo da izglasamo, a odnose se na naredno povećanje od januara meseca od planiranih 5,4%, gospodine ministre, sve penzije u Srbiji biće veće između 13,7 i 19,5%.
u odnosu na to stanje iz 2014. I kad neko kaže, hoćemo da se vrati na ono stanje, on hoće da vam smanji penziju za između 13,7 i 19,4%. Na nivou penzije od 50.000, ako neko ugrubo 19% ima više nego tada, on na godišnjem nivou koliko dobije? 2 do 2,5 penzije. Više nego tada. Pa taj od 50.000 koliko dobije na nivou od godinu dana? Preko 100.000 više nego tada. E, ovi što predlažu ovako mudro i pametno da se vrati, oni bi da vam izbiju iz džepa 100.000 i nešto dinara na nivou od godinu dana. I kad kažu demagogija i kad pričaju o vraćanju, nema nikakvih problema da se mi bavimo tim kategorijama malo dublje. Na nivou njihovih ličnih saradnika, i tu je pravo gospodin ministar što pominje Dragana Đilasa. Gde držite na vlasti Dragana Đilasa? Jer na Starom gradu. Jer demagogija da ste tamo napravili zajedno sa njim 2 miliona duga preko grbače tih građana. Ajde to da se vrati. Ajde tu demagogiju da vidimo 2 miliona evra da se vrati građanima koji žive tamo. Koliko ste miliona uzeli iz džepa tih građana na lažne projekte pomoći u kući? Ajde to da vratimo, tu demagogiju da rešimo, pa ćemo da pričamo dalje. Koliko ste desetina miliona dinara uzeli džepa tih građana, zajedno sa Đilasom ruku pod ruku, na Starom gradu, plaćajući njegove pljačkaše i huligane da mu budu lično obezbeđenje, on Bastaću i ono Miljušu, dok pale knjige. Ajde i to da se lepo vrati, i tu demagogiju da rešimo, pa ćemo da se bavimo svim drugim. Konačno, da li postoji računica? Kakva bi bila penzija da mi nismo zemlju lečili, da mi nismo ekonomiju spašavali, da smo ostavili da sve propadne onako lepo kako ste umeli da zamestite na Starom gradu, a što je na nivou i Beograda, ali i cele Srbije radio bivši režim. Zna se, sve bi penzije bile nula, jedna velika nula. Ako neko smatra u ovoj zemlji da je to bolje od 13 do 19% većih penzija, od ponovo značajno, bar 10% većih plata u zemlji, ako neko smatra da su 500.000 izgubljenih radnih mesta i penzije nula, bolje od toga da se prave autoputevi, fabrike, kliničko-bolnički centri, pa ja mislim da je taj na najbolji mogući način, onako ličnim primjerom objasnio šta je prava demagogija i šta je politička perspektiva. Jednako dobra i sjajna ko što je tog Đilasa i tog Bastaća, a pitati koliko im je lepo danas ispod cenzusa. Pravo na repliku narodni poslanik Nemanja Šarović. Gospodine ministre, nema bolje potvrde od toga da sam ja u pravu i da su svi podaci koje sam saopštio tačni od toga što vi izbegavate da odgovorite, izbegavate da se javite, već umesto vas odgovara osoba koja ovome očigledno ne zna ništa i pokušava da objasni kako je manje zapravo više. Molim vas, sadite računa kako se izražavate. E, hvala vam, gospodine. Uvažavajte svoje kolege. Veoma ću paziti na svoje izražavanje. I zato ću sad govoriti još jedan puta samo o konkretnim podacima. Dakle, gospodine Arsiću i gospodine Mali, umanjenjem penzija od 2014. godine u 11. mesecu, penzija koja je bila 50.000 dinara umanjena je na 44.200. Da li je to istina? I vi sad objašnjavate i tvrdite da su time zapravo penzioneri privilegovani i da je tako što ste im smanjili penzije, njihova penzija je zapravo povećana. E, odgovorite vi sad, gospodine Siniša Mali, da li su, kako vi tvrdite, penzioneri snosili najveći teret reformi? Ako su snosili teret, znači isplatili ste i manje. Ili su penzioneri, kako tvrde ovi koji podržavaju vašu vladu, zapravo privilegovani pa imaju od 13 do 19% veće penzije? Kako je to dalje izgledalo po godinama? 2014. dakle, oduzeli ste im na penziju od 50.000, oduzeli ste 75.405 dinara i 46 para. 2016. godine 71.475 dinara. 2017. 72.547 dinara i 8 para. 2018. godine zaključno sa 39. 63.478 dinara zarez 60 para. Ukupno od 1.11.2014. do 30.9.2018. na penziji od 50.000 dinara manje ste isplatili 282.888 dinara i 14 para. To je za 47 meseci
prosečno ste manje isplaćivali 6.018 dinara. I onda date penzionerima 5.000 jednokratnu pomoć i očekujete aplauz. Očekujete hvalospeve od penzionera. Mnogo ste im dali. Ma vratite vi njima ove 3.000 evra skoro koje ste oteli i ponavljam, ovo je bez zakonske zatezne kamate i bez usaglašavanja, odnosno povećanja penzije dva puta godišnje u skladu sa rastom BDP-a i u skladu sa inflacijom. Dakle, iznos je mnogo veći, ovo je samo po jednom osnovu. Recite, gospodine ministre, da nisam u pravu, iznesite drugi proračun. Evo, ja vas izazivam, dajte na papiru za penziju 20... Zahvaljujem, kolega Šaroviću. Reč ima ministar, gospodin Siniša Mali, izvolite. Hvala puno, uvaženi poslanici. Ne meri se po visini glasa i dreke i vike ko je u pravu, ako nije. Ono što je meni važno i ponoviću, postaviću vam pitanje pa mi vi odgovorite. A kako biste vi drugačije? Vi kao da zaboravljate situaciju u kojoj je Srbija bila 2012. 2013. godine. Pa nemoguće je da zaboravljate i profite Dragana Đilasa i ogromne dugove i ogromne obaveze i ogromne minuse koji su nam ostavili. Kako to možete da zaboravite? To nisu bile jednostavne odluke, to nisu bile lake odluke. To su bile prevashodno odgovorne odluke koje su bile usmerene i jesu usmerene ka bolju budućnosti naše zemlje. I nije predsedniku Vučiću niti bilo kome ovde od nas bilo ni lako ni jednostavno, ali je hrabro bilo, odgovorno bilo. Očekivalo se od nas takve mere da donesemo. Nismo nikome ništa oduzeli kad ništa nije ni bilo. Šta da platite? Iz čega da platite? Kad nema, opljačkano, ruinirano, minus. Znam ja da on sve to zna, ali mu treba vreme za ove replike pa da malo se promoviš. Ono što je meni važno za naše najstarije sugrađane, dakle, sa povećanjem penzije od 5,4% od 1. januara, svi penzioneri, svi u Republici Srbiji, od 2014. pa do danas, imaće povećanje penzije u rasponu od 13,7% do 19,4%. 13,7% do 19,4% će biti veće penzije nego što su bile 2014. godine. I to iz realnih izvora, iz onoga što smo zaradili, redovne, po planu koji smo definisali i rašće te penzije iz godine u godinu, iz meseca u mesec, jer nam ekonomija, jer nam država sve bolje stoji. E to je odgovorna politika. Nije to ni populizam, pa kao sad vratite nešto, a dajte vi odgovor, a odakle da vratimo? Ili dajte odgovor na pitanje, a odakle da se plati to 2013-14. godine? Nismo hteli još veće dugove, nismo hteli tu spiralu porasta javnog duga da nastavljamo, hteli smo odgovorno da se ponašamo, da našoj deci ostavimo bolju i sigurniju budućnost, stabilne javne finansije, finansije kao u apoteci. I najstariji sugrađani naši su to razumeli, jer oni razumeju šta je država. Razumeju zbog svojih unuka i zbog svoje dece. I još jedno veliko hvala njima na razumevanju i na podršci koju su dali nama za reforme koje smo sproveli. Te reforme su iza nas danas. Govorimo o boljem sutra, o boljoj budućnosti, o povećanju i plata i penzija, minimalne cene rada, podizanju standarda, izgradnje novih autoputeva, bolnica, škola, vrtića. E, za to smo se svi zajedno sa njima borili i na kraju narod, građani Srbije, će dati sud o radu svakog od nas. Hvala puno. Pravo na repliku, narodni poslanik Vladimir Orlić, izvolite. Imam, dame i gospodo, narodni poslanici, sada izvesnu obavezu i pred vama i pred građanima Srbije, da, pošto sam optužen da ne znam ništa o situaciji na opštini Stari Grad, da dokažem da to nije tako. Ja sam situaciju na toj opštini jako dobro pratio, a znate, to su izrekli ovi što se zalažu da se sada smanjuju penzije ljudima značajno, da se vrate tamo na situaciju od pre 5 godina, verovatno uz
neku kalkulaciju da će opet da se ponovi rizik da sve te penzije budu nula. Ovi što sad drže Đilasove, Bastaće i Miljuše na Starom gradu, oni su rekli da ne znam kako izgleda situacija tamo zaista. A evo šta znam. Znam da je dojučerašnji funkcioner te gradske opštine, inače kum predsednika opštine Marka Bastaća, čovek prezimenom Lešnjak, javno govorio o tome kako funkcionišu ti što otimaju, pošto su neko otimanje pominjali, na opštini Stari grad. Lično taj Bastać, koga ovi što bi da smanjuju penzije tamo drže na vlasti, kaže, reketira privrednike, lično on uzima novac od nelegalne gradnje. A ovaj Lešnjak, njegov dojučerašnji najbliži saradnik, a kum, da li dalje ili nije, ne znam, on o tome svedoči. I znate šta kaže? Kako to funkcioniše? Kaže Bastać i ovi što ga drže na vlasti tamo, uzimaju bele koverte od ovih što nelegalno grade. A jednom se dogodi da taj Lešnjak, koji tvrdi da je lično bio zadužen da uzima te koverte i da ih nosi na ruke Bastaću i ostatku gradske opštinske vlasti, nije doneo jednu kovertu. I onda mu je Bastać stavio kesu na glavu, prethodno ga vezavši za stolicu, mučio ga je celu noć, valjda 9 sati je to trajalo, tuko ga tamo nekom vijačom, dakle, zverski si življavao nad njim i tražio gde su pare, odnosno gde je njegov deo. E, kad pričamo o otimanju i kad pričamo o opštini Stari grad, ja mislim da je ovo jedan primer koji je dovoljno snažan, dovoljno jak, da može lako da ga zapamti svako u ovoj zemlji i da se uopšte ne mučite nekakvim dilemama da li neko zna ili ne zna kakva je situacija tamo. Ko ovo jednom čuje, budite uvereni vi što hoćete da penzije smanjujete narodu, taj će to da zapamti vo vijeki vijekov. I ako nešto držite na vlasti, na Starom gradu, vi držite to na vlasti. Dakle, one koji knjige pale, onog Miljuša, on vam je i dalje tamo član veće, jel tako? Onog Đilasovog Bastaća koji stavlja ljudima kese na glavu i muči ih, one koji su urnisali Milan Gale Muškatirović centar za 2 miliona evra, ko zna koliko desetina miliona iz opštinskog budžeta potrošili na svoje ljude, ali kažu i neke odbornike koje plaćaju na taj način. Dakle, to je pljačka i to je otimanje, ako o tim kategorijama pričamo. Vi ste, gospodine ministre, oko jedne stvari u potpunosti u pravu. Narod sve dobro ceni, sve dobro meri i narod zna da mu zaista jeste bolje kada, rekli ste, 13,7 do 19,4% veće penzije ima. I svakako bolje kada mu značajno rastu plate i svakako bolje kada u stotinama hiljada ima novih radnih mesta. Kriminalci i oni koji ih drže na vlasti, tome da pariraju ne mogu. Kad se suoče sa istinom, sa svedočenjima svojih najbližih saradnika, svojih kumova, kad se suoče sa svojim kesama i reketima, njihov jedini odgovor je: nećemo na poligraf nikada i nikome. I to je možda dobar pokazatelj koliko su sigurni u onim stvarima koje rade, koliko je istina na njihovoj strani. Iako za to, pošto je neko pominjao aplauz, očekuju aplauz, ja verujem da će dobiti i aplauz i ovacije na izborima za neki mesec od danas, neće morati dugo da čekaju na to. Pravo na repliku, narodni poslanik Nemanja Šarović. Gospodine ministre, pre svega mislim da nije u redu da se na taj način obraćate narodnim poslanicima. Ja vas nisam uvredio ničim. Vi znate da sam to mogao da uradim da sam želeo, ali sam smatrao da ova rasprava treba da krene od argumenata i da tih argumenata treba da se držimo. Ja sam izneo dva puta konkretne podatke. Pročitao iznose ne u dinar, nego u paru koliko ste manje isplatili penzionerima. I to je suština. Vi na to odgovarate kako i pitate mene kako je moglo drugačije. Moglo je na mnogo načina, gospodine ministre. Vi nemate pravo da otimate penzionerima. To je suština. Da li smo vas ikada napali zbog toga što ste smanjili plate u javnom sektoru? To je nešto što je nepopularno, ali nije protivustavno, nije protivzakonito. I svako kome ste umanjili platu je mogao da kaže želim ili ne želim za tu platu u buduće da radi. Ali penzija koju je neko stekao, ostvario u određenom iznosu, u zavisnosti od toga koliko je godina radio, koliko je godina odvajao za taj penzijski staž, vi u to ne smete da dirate. Ne možete nekome zavlačiti ruku u džep. Zamislite da odredite da ko ima veliku ušteđevinu, odnosno da razrežete svakome 10% ušteđevinu. Pa u čemu je razlika? I penzije su nešto za šta garantuje država. Državu ili imate ili je nemate.
I opet ste izbegli gospodine Siniša Mali, možda zbog tog telefona kojim se neprestano bavite, da odgovorite koliko je tačno miliona evra uštedela država time što ste isplaćivali manje penzije. Da li je tačno, to je podatak koji ste pominjali, da je to otprilike 210 miliona evra godišnje. I da vidimo koji je iznos po godinama, da vidimo koji je iznos ukupno za sve 4 godine. Da vidimo da li vi imate bilo kakvu analizu, a ja tvrdim da je nemate. Niste imali ni pre nego što ste smanjili penzije. Vi nikakvu analizu niste radili. Da vidimo kako se to odrazilo na privredu Srbije. Veoma dobro znate da penzioneri nisu u mogućnosti da uštede... Privodite kraju, kolega Šarović. Evo, gospodine Arsiću, Vladimir Orlić je govorio 3 minute i 40 sekundi, a ne, mene već nije... nakon 2 minute i 40 sekundi prekide. A u istoj sekundi ste opomenuti. E, dobro, dakle, imam još minut, hvala vam. Nemate. Dakle, ja vas molim, gospodine ministre, da umesto te prazne političke priče, demagogije i parola, da izađete sa konkretnim podatkom. Koliko ste umanjili onima koji su imali penzije 20.000 dinara, koliko onima koji su imali 30, pa tako redom. To je podatak ako smete da ga iznesete. Reč ima narodni poslanik Maja Gojković. Izvolite. Ja sam tražila povredu poslovnika. Reč ću, pretpostavljam, u toku današnjeg dana dobiti nakon pokušaja da nas ubedi u nešto što niko ne može pri zdravom razumu da razume prethodni poslanik, jel, pa da onda i mi koji imamo nešto da kažemo u budžetu, kažemo. Ja bih vas molila da se strogo pridržavate člana 104. U jednom trenutku replike moraju da se od strane predsedavajućeg privedu kraju. Ovo je potpuno postalo besmisleno, jer mi slušamo jednu te istu observaciju o budžetu za ne znam koju godinu, očigledno ne za 2020. godinu od prethodnog poslanika, a drugo, ja ne razumem zašto ne primenjujete pravilo da replike traju 2 minute. Kako može bilo koji poslanik da govori, zahvaljujući vašem vođenju sednice, 3 minuta 70 sekundi, ovaj govori 2 minute 40 sekundi, onda mi nemamo pravila nikako. Molim vas da počnete da primenjujete poslovnik, da prozivate govornike po listi, da ko šta ima kaže u smislu odredbi člana 104 ili se uvredljivo izrazi, ili ga neko ne razume. Ako ga neko ne razume, pa ne možemo 3 dana sada da nas ubeđuje da bi mi trebali da ga razumemo. To će građani Srbije na narednim izborima da urade. Ili shvataju šta poslanik iz redova Srpske radikalne stranke govori, ili ga niko ne razume, ili ga razume u nekom malom procentu koji će dobiti na izborima. Ne možemo mi ovde da se bavimo analizom kako bi njihova politička partija uradila ako bi jednog dana građani Srbije odlučili da glasaju isključivo za njih, pa imali većinu u ovom parlamentu. Molim vas, član 104, da glasamo o povredi poslovnika nakon vašeg objašnjenja. Poštovana gospođo Gojković, u svrhu demokratske rasprave tolerisao sam malo više narodne poslanike kada su iznosili svoje replike, a vodiću računa da u sledećim replikama se privede to onom vremenu koje je predviđeno poslovniku. Po poslovniku, narodni poslanik Nemanja Šarović, izvolite. Ja sam razumeo, koleginice Gojković, da ste vi tražili da se Narodna skupština već izjasni po... Da, vaše objašnjenje nije zadovoljavajuće, niste mi odgovorili na pitanje kako moguće Nemanja Šarović govori svaki put preko 3 minute. Pravilo je 2 minute, zar ne? Pa pokušao sam... Pa ja se izvinjavam što moram da uđem u polemiku sa vama, nije mi to namera, ja znam koliko je teško voditi sednice. A pogotovo ako imate fleksibilan odnos u odnosu na pravila poslovnika. Ali kad saberemo, ja ću danas da saberemo, u popodnevnom delu ću vam reći koliko puta ste vi po 3 minute govorili. Znači, tako pravilo nemamo.
Niste mi odgovorili na to, kako je to moguće da vi nekom dajete po 3 minute da govori na repliku od 2 minute. Onda dajte svakom od nas pa da vidimo dokle ćemo doći. Iz tog razloga ćemo glasati za povredu Poslovnika, ne zato što nisam zadovoljna jednim delom vašeg izlaganja objašnjenja. Zahvaljujem. Po Poslovniku, narodni poslanik Nemanja Šarović, izvolite. Gospodine Arsić, ovo je nezabeleženo da na ovakav način vi komunicirate sa poslanikom u klupi. Ja sam se javio da ukažem na povredu člana 107 koji govori o tome da svaki govornik treba da poštuje dostojanstvo Narodne skupštine. Ja nikoga nisam uvredio time i ponavljam to što sam izneo, konkretne podatke koliko je oteto svakom penzioneru koji je imao penziju 50.000 dinara. I pozvao sam ministra da iznese podatke i za one koji su imali 20, 30, 40, 60, 100 hiljada dinara, da se vidi i za njih. Vi ste prećutali kada je prethodni govornik rekao da jednu diskusiju nije mogao razumeti niko ko je pri zdravom razumu. Zamislite vi da diskusiju narodnog poslanika nije mogao razumeti niko ko je pri zdravom razumu. Da li je to uvredljivo? Da li je to uvredljivo? I ako ćemo da poštujemo neka pravila, ajde da ona važe za sve. Nemojte da bude jedno za predstavnike vladajuće koalicije, a da bude potpuno drugo za one u opoziciji. Ja sam ovde sve vreme pričao o budžetu, pričao o finansijama. Postavljam pitanje ministru zašto u ovom budžetu nisu predviđena sredstva da se obeštete penzioneri za ono što im je oteto prethodne 4 godine. I to je najvažnije pitanje ovoga budžeta i svakog narednog, dok im taj novac i ta sredstva ne budu vraćeni. Ja nisam pričao ovde o ljudima koji ne sede u Skupštini, o stvarima koje nikakve veze sa ovom diskusijom nemaju. Držim se sve vreme budžeta i onoga što je za građane Republike Srbije, koje predstavljam, po mom mišljenju, najvažnije u ovome trenutku. I za tu politiku koju sprovodimo. Evo završam, pa dozvolite bar 2 minuta, toliko imam pravo, nemojte me pre isteka 2 minuta prekidati. Prošlo 2 minuta. Pa sada jeste kad ste me prekinuli i uzeli tih... Kolega Šarović, već su me upozoravali poslanici da vam produžavam vreme koje je predviđeno za replike. Sada ne želim to isto da radim za povredu Poslovnika. Smatram da nije prekršen član 107 Poslovnika i da se ovde poslanici uglavnom obraćaju jedni drugima sa uvažavanjem. To što neko vas ne razume može da bude i vaš problem, ali nije nikako rekao ni jedan poslanik kao što ste se vi izrazili za kolegu Orlića kad ste mu rekli da on ništa ne zna. I ovo je isto onda politička ocena. Da li želite da se Narodna skupština u danu za glasanje izjasni o povredi Poslovnika? Samo da ili ne? Gospodin Arsiću, malo pre gospođa Gojković mnogo duže odgovarala, kako sad meni samo da ili ne? Ona je minut odgovarala. Naravno da ja želim. Po Poslovniku, narodni poslanik Maja Gojković, izvolite. Ne želim da govorim više o povredi Poslovnika. Hvala. Da li želite po zakonu o budžetu? Da. Zahvaljujem, izgleda da sam na redu i da će mi to biti omogućeno ovog puta da se obratim i ministru finansija i vladi Republike Srbije sa nekoliko rečenica, možda iznenađujuće, ne samo u pozitivnom smislu reči. Prvo želim da kažem zbog prethodnog toka sednice da je ocena sveukupna javnosti Srbije da je ovo razvojni budžet,
pre svega na prvo mesto, na drugo mesto da ovo nije predizborni budžet, jer svaki budžet od 2012. godine do sada pokazuje jedan pozitivan uzlazni trend koji da li je dobar ili nije dobar mogu da ocene samo građani Srbije na izborima ili u nekom međuperiodu. Inače bi ispalo da je svaki budžet koji se usvaja u ovoj skupštini od 2012. do danas predizborni budžet samo zato što ima pozitivne pokazatelje u odnosu na standard građana. Da ne bude zabune, neko ko je slušao prethodnu raspravu jedno sat vremena mislio bi da je budžet za 2020. godinu nešto što predstavlja jednu kataklizmu za građane Srbije, zato što se izgubila činjenica da je ovim budžetom predviđeno uvećanje penzija i da je ovim budžetom predviđeno povećanje plata u javnom sektoru i to je nešto što je dobro, što pokazuje da je Republika Srbija ne samo politički stabilna, nego i veoma ekonomski stabilna država i da posle dužeg vremena od 2012. godine kada je Srpska napredna stranka zajedno sa svojim koalicijenim partnerima bila prinuđena nakon pretnje po jednom mogu da kažem, ajde da bi me razumeli obični građani ove države, apsolutan ekonomski debakl ove države da reformama i u penzionom i u drugim sistemima napravi pomak gore. Da li je nešto protivustavno ili ustavno, ne možemo mi ovde da ucenjujemo i da ustajemo zato što je popularno da se to kaže, pa da kažemo jedna odluka nije protivustavna. Znači, odluka Ustavnog suda samo može da bude relevantna da li je smanjenje penzija u skladu sa Ustavom Republike Srbije ili nije. U Evropi su ostale države koje su bile u ovakvoj situaciji donele odluku da je ova mera ustavna. Čini mi se da se Ustavni sud oglasio u Srbiji i povodom ovog slučaja i na nama nije da iskrivljujemo istinu. Ove sve mere koje su u prethodnom periodu morale da budu sprovedene, gde su penzije bile u jednoj meri smanjene, dobile su pozitivnu ocenu od građana Srbije. I to u velikoj meri u uzlaznoj liniji, jer svaki put, pa vi slušate muziku, eto, tako vam je, tako su zvučale i ove prethodne rasprave. Kao šala, komika i kao muzika, mi razgovaramo o najvažnijem zakonu za građane, hvala vam za UA, za građane Republike Srbije, a to je svakako budžet, gde se vidi ja samo mogu da kažem da uz bezvezne i besmislene diskusije imamo i primitivno dobacivanje. Ništa drugo. To je moje pravo da ja kažem u ime građana koji su glasali za opciju koju ja predstavljam. Znači, gde građani mogu da vide u kom smeru je koja količina iznosa novca predviđena da se potroši. Zato je predviđena rasprava o budžetu Republike Srbije i hvala Bogu ove godine prvi put i produžena na duplo veće vreme. Žao mi je da oni koji su tražili na ne znam, nekim neformalnim mestima da vodimo jednu dužu raspravu o budžetu nisu ovde i time su pokazali to su ove prazne klupe preko puta nas, time su pokazali da u stvari nisu zainteresovani za diskusiju o životu građana Srbije u 2020. godini, nego su više zainteresovani za jutarnje seanse i doručke sa različitim faktorima van ove naše države. Ja mislim da duguju građanima Srbije koji su u jednom momentu greškom verovatno glasali za njih ili time što su možda nečim povređeni u našem viđenju politike, našem viđenju vođena Srbije, glasali za njih, ali oni su se ogrešili o njih jer ne čujemo danas šta druga opozicija osim Srpske radikalne stranke ima da kaže o ovom budžetu, ako uopšte ima, jer budžet je zaista razvojni i odličan.
Želim samo da prokomentarišem i to da proces restitucije je bio komentarisan od strane nekoliko poslanika u prethodnim danima i danas. Da, evo, ja ću da branim stavove države i obavezu države. Nekretnine fizičkih lica su otete od 1945. dalje, pa u periodu kada se vršila nacionalizacija, oni su to pošteno zaradili. To su pošteni ljudi koji su za svoj novac kupovali stanove, kupovali kuće, pa i otvarali fabrike. I taj komunistički način zamajavanja građana ove države, da mi sada treba nešto da vratimo nekome ko to nije zaslužio, pa ja se ježim na to. Ja sam mislila da smo sa jednostranim načinom razmišljanja i sa komunizmom završili uvođenjem višestranačkog sistema u našu državu. Šta to znači da ne treba da na neki način, eto, to se zalomilo na našu generaciju i na našu vladu, da vratimo ono što je za vreme Tita bilo oteto od običnih ljudi, građana iste ove države, naših prethodnika. Običnih trgovaca, običnih zanatlija, pa i fabrikanata, što da ne. Kako da ne vratimo stanove koje je nekom palo na pamet da treba da uđe taj i taj komunista u njihovu vilu ovde u Beogradu, ili da otimaju stanove Tanodžićevoj palati u Novom Sadu ili širom Srbije. Znači, to se zalomilo na našim generacijama, da mi vraćamo nešto što je pogrešnom politikom, komunističkom, diktatorskom politikom bilo prinudno oteto od građana ove države. I mi to moramo da vratimo, svidelo nam se ili ne. I to se vraća u svim bivšim komunističkim državama širom Evrope. I da završimo sa tim, ta anomalija mora da se ispravi. Žao mi je što mi moramo da je ispravljamo, pa ćemo deo novca usmeriti ka tome. Taj proces je već pri kraju, koliko ja znam, a nećemo moći u neke druge svrhe. Ali hvala Bogu, ovim budžetom je dovoljno predviđeno za izgradnju infrastrukture, za izgradnju puteva, modernizaciju pruga, izgradnju bolnica, škole i tako dalje. Drago mi je, ja mislim da niko nije o tome govorio, verovatno zato što je samo ministar Siniša Mali sa ministrom Đorđevićem prisutan na svim sednicama, ja želim da ih pohvalim. Jeste ovo nadležnost ministra Siniša Malog, ali da, ako ćemo o pojedinostima da govorimo o budžetu, ne samo o amandmanima, mislim da bi trebalo ovde sede i ostali ministri, možemo sa njima da polemišemo, a ne da Sinišu Malog maltretiramo za svaku stavku ovde u budžetu. On je to prihvatio, ali Vlada Republike Srbije nama predložila ovaj budžet. Siniša Mali je odličan ministar, Siniša Mali je bio odličan student, to govorim mišljenja profesora ekonomskog fakulteta koji su vam predavali, a nikad vam to nisam privatno ni rekla, da imaju izvrsno mišljenje o vama, i vi to pokazujete da niste dobri samo u teoriji, nego dobro radite i ovaj posao, imate svake naše pohvale. Pohvale za to, a ovi koji vas napadaju, napadaju samo politički, zato što ste lojalni predsedniku Aleksandru Vučiću i zato što dobro radite posao. Ste neki ministar koga ne interesuju financije, nego tu došao samo da bi se slikao kao ministar, niko vas ne bi ni spomenuo. Mene je neki put žao kada me ne napade, jer odmah mislim da ne radim dobro. I da sam im po volji, ovi koji napade. Tako da nemojte da se nervirate za to, stručna javnost i građani Srbije će reći šta misle o vama i o vladi Srbije i šta misle o Aleksandru Vučiću, koji svakako je zadovoljan sa vašim radom i misle da ste vi jedan ozbiljan čovjek i ozbiljan ministar. Ministar Đorđević, hvala vama, nemamo ništa da kažemo za vaš deo budžeta koji je zaista izuzetan i za socijalna davanja se uvek izborite za još više sredstava, ali imamo da kažemo za ministre koji nemaju vremena za Narodnu skupštinu Republike Srbije. Pa ministar kulture nije došao ovde kaže da je zaista napori Mane Brnabić, ima više ovde, imamo blago povećanje budžeta za kulturu. Za kulturu nikada dosta, ali
kulture u Evropi uvek mora da se bori za ono malo još vazduha, ali postoje u investicionom delu znatna sredstva. Imamo ovde povećanje budžeta i za ulaganje u filmsku industriju, za izgradnju novih pozorišta, novih muzeja i nećemo da zaboravimo da prošle godine, odnosno ove godine smo otvorili Muzej savremene umetnosti ovde u Beogradu posle desetina godina trunjenja u korovu tog muzeja od strane onih koji sad svi su nešto protiv ove vlade Republike Srbije, valjda zato što im ne daju pojedinačnu apanažu, ali ne mogu da se izdignu iz toga da kažu da imamo Muzej savremene umetnosti, da imamo Narodni muzej, da grad Novi Sad je evropska prestonica kulture, da otvorili smo i pozorište širom Srbije, a ne samo u Beogradu. Znači, to treba pohvaliti, a treba ministar da nam dođe da razgovaramo malo o tome da li je moglo još više i šta on misli o svemu tome, nego imamo jednog ministra koji ne dolazi ovde. I to je odnos prema nama koji se zalažemo za dobar budžet koji je on dobio. Posebno moram da kažem da ne bi ispalo samo da kritikom jednog ministra, ministar životne sredine bi morao da dođe ovde da razgovaramo. Ne govorimo o partiji kojoj on pripada, nego govorim lično o njemu, jer ne dolazi ni na odbore za zaštitu životne sredine, a onda se mi poslanici borimo za uvećanje stavki u budžetu za 2020. godinu. Želim da se zahvalim ministru posebno što je usvojio i predloge i Privredne komore Srbije za ove stavke koje imamo u delu budžeta koji se odnosi na zaštitu životne sredine, jer ovde postoji znatno uvećanje. Prvo, ako se ne varam, vi ćete mi ispraviti da je opredeljeno 7,9 milijardi dinara za životnu sredinu, da je, naravno to je pohvalno, da su smanjena sredstva za administrativno funkcionisanje ministarstva, možda zato nije došao ministar za 8,04%, ali imamo znatan rast sredstava za zeleni fond, to je 4,3 milijarde, što je povećanje od ukupno 45,36%. Zašto govorim da su povećena sredstva u delu koji se odnosi na zaštitu životne sredine? Pa zato što je danas moderno uz sve ostale napade na vladu Republike Srbije da svaki dan imamo kataklizmu u odnosu na diskusiju o životnoj sredini u Srbiji. Imamo ministra koji svaki dan dođe da kaže da je strašno u Srbiji, imamo prosto i predsednika države koji je prinuđen da on umesto ministra i drugi koji se bave zaštitom životne sredine odgovara na lažne vesti da je Beograd najzagađeniji grad u Evropi. Beograd najzagađeniji grad. Pa to bi bila jedna vest, znači da je industrializacija takvog stepena u Beogradu da mi sad treba samo da vidimo kako da smanjimo stepen zagađenja. E, neistina jedna. Mislim, moram da ponovim i reći predsednika i ono što sam ja komentarisala svaki dan kad sam videla te lažne vesti. Bilo je zagađenja, naravno, ali nenormalan porast klimatskih promena, odnosno temperature od skoro 30 stepeni koji smo imali tih dana, bez jednog dana kiše mesecima i mesecima bez vetra. Pa normalno da posle 7 dana kada se malo smanjila temperatura i kada smo imali vetar, da se smanjuje i taj stepen zagađenosti. Zato treba primetiti da su ovde stavke znatno povećene i da je to izuzetno dobar trend, da država brine o životnoj sredini, a postoji ono ali koje devojci sreću kvari, ne mačkama, kako je rekao moj prethodnik, nego devojkama ili ženama. A to je da mi jesmo država koja je ratifikovala Pariski sporazum, jedna od prvih u svetu, ali nama fali u ovom mandatu predlozi zakona koji prosto implementiraju taj Pariski sporazum u
u svakodnevni život građana. Mi nemamo zakon o klimatskim promenama. Po mojim informacijama je on završen u nacrtu pre nekoliko godina. Mi nemamo zakon o klimatskim promenama ovde pred poslanicima da ga usvojimo. Mi nemamo novi zakon ili izmene zakona o životnoj sredini. Ni 4 godine ovde nemamo normativu o kojoj treba da razgovaramo da bi napravili korak napred. Pa nije dovoljno da se pojavljamo na međunarodnim konferencijama širom sveta da bi se pojavili i da bi govorili nešto što ne odražava pravo stanje kod nas, a to je da mi nemamo zakone koji prate Pariski sporazum i ne pravimo korak dalje. Zašto? Ne mogu da odgovorim, ne mogu valjda sa ministrom finansija da pričam i o životnoj sredini, iako verujem da kao obični građanin zainteresovan za to. Da vam kažem, ovo uvećanje je uvećanje zahvaljujući radu Privredne komore Srbije, lično predsednika Privredne komore Srbije, gospodina Čadeža. Moram da pohvalim Odbor za životnu sredinu, za zaštitu životne sredine, koji je reagovao na svaki zajednički predlog Čadeža i u saradnji sa mnom. Znači, uvek svih 12 članova prisutnih, ne ovih koji bojkotuju i sebe i rad parlamenta, je uvek bio za te predloge i uspeli smo zajednički sa ministrom finansija da se izborimo za ovo uvećanje zaštite životne sredine. Da bi životna sredina bila očuvana, da bi se smanjilo zagađenje, da ne bi dolazilo do ugrožavanja zdravlja ljudi, neophodno je da sve veći deo naplaćenih ekotaksi opredelimo za životnu sredinu. Danas je to 12 milijarde, oko 38%. Dogovorili smo se da u sledećoj godini to bude znatno veći deo novca. Ono od čega takođe beže nadležni, to je da se konačno reši i problem reciklaže dugogodišnjih dugova koje imamo prema toj industriji. Mi imamo kašnjenje u isplati podsticaja po 12 meseci u odnosu na prošle godine. Oni imaju nepredvidivo poslovanje, ne znaju se ni kad, ni koliko će da im bude isplaćeno. Prerada otpada se finansira isključivo iz komercijalnih kredita, koji se uzimaju naravno od banaka, i oni su sada u ovoj situaciji da oni to više ne mogu da vrate. Znači, iz 2018. godine dug 1,1 milijarda dinara i ja sam ubeđena da će im barem to biti isplaćeno, ali retroaktivno. Znači, ne primenjuje se postojeći zakon o zaštiti životne sredine i svi su izgleda više zainteresovani za rešavanje ovog problema nego nedostajećeg ministra. Ja moram da ga kritikujem, bez obzira što podržavam naravno rad vlade Srbije. Jedan ministar ne znači da, ako je ministar u toj vladi, ne može da bude kritikovan. Kasno raspisivanje konkursa za tekuću godinu je takođe izuzetno veliki problem. Zašto stalno ističem problem reciklažne industrije? Pa nije to isplata duga tamo nekome, kao što se sad govori, ono, uzeli su komunisti, pa šta, pa što mi tim ljudima da isplaćujemo nekada, zašto su oni, ne znam, nija, bili kapitalisti. Čuj, zašto su oni bili kapitalisti. Reciklažna industrija, posebna industrija, mi moramo da imamo. Kako ćemo drugačije da se izborimo sa ovolikim zagađenjem i sa smećem? Ako i njih ugasimo, stvorit ćemo socijalne slučaje. Tu rade naravno i visoko profilisani kadrovi, ljudi sa fakultetima. Takvi su zakoni, oni moraju da imaju inženjere koji se bave ovim poslovima, ali 6000 ljudi najmanje u tom sistemu, u tom krugu radi, koji sakupljaju sekundarne sirovine. Ako oni ne dobiju podstice od države, kako će oni da isplaćaju onda nadoknade tim ljudima koji... Znači, zatvorit će se reciklažna postrojenja, a prestanak zbrinjavanja otpada, to je kontaminacija životne sredine sa oko 100 miliona kilograma godišnjeg
opasnog otpada koje završava u životnoj sredini i to je gubitak oko ukupno 10.000 održivih radnih mesta. Moramo ozbiljno da se bavimo životnom sredinom. Ako niko drugi, onda će poslanici preuzeti tu ulogu i želim još jednom, htela sam da upoznam sa ovim problemom sve poslanike, ne samo poslanike koji učestvuju u radu Odbora za zaštitu životne sredine, još jednom da se zahvalim ministru Siniši Malom koji je pokazao razumevanje za ovaj problem, da se zahvalim takođe i predsedniku Privredne komore gospodinu Čadežu i kažem članovima Odbora za zaštitu životne sredine i zajedničkim trudom smo dobili ovako dobar budžet i u ovoj oblasti, ali sve ukupno za 2020. godinu. A volao bih zaista da barem kada budemo razgovarali o amandmanima, o posebnim stavkama, budu prisutni i drugi članovi vlade Srbije da razgovaraju sa nama o amandmanima koji su podneti. Hvala. Zahvaljujem. Kolega Šarović, po kom osnovu? Nemate pravo za repliku. Po poslovniku. Gospodine Arsiću, ja sam se javio za repliku u skladu sa članom 104. Vi to niste dozvolili. Ja vam sad ukazujem da ste povredili poslovnik upravo u članu 104. Koji kaže da ukoliko neki poslanik pogrešno protumači tuđe izlaganje, kao što je prethodni govornik potpuno pogrešno i mogu reći slobodno i zlonamerno protumačio moje izlaganje u delu u kome sam ja pomenuo restituciju. Dakle, ako vi tvrdite da se restitucija obavlja zbog toga što se vraća nešto što je oduzeto, a zarađeno je na pošten način, da li to znači da penzije nisu zarađene na pošten način, pa to što je oteto od penzija ne sme da se vraća? Dakle, imam pravo, očigledno i pomenula je u krajnjoj liniji, prethodni govornik je direktno pomenula i moje ime i moju poslaničku grupu i potpuno je očigledno da se to pogrešno protumačeno izlaganje odnosi na mene. Da li vi želite Narodnu skupštinu u kojoj će biti razmene mišljenja? To vi treba da razmislite. I razmislite na šta bi ličila Narodna skupština Republike Srbije da ovde nema nas poslanika iz Srpske radikalne stranke. Da li bi to bila atmosfera u kojoj želite da raspravljate u budžetu? Sami sa sobom. Da hvalite dva ministra koja su došla i kudite dva koja nisu, a šta je sa ostalim? Kako vi zamišljate pa... Kolega Šarović, član 104 koji reguliše pitanje povrede poslovnika, kaže se uvredljivo izrazi o narodnom poslaniku koji nije član iste poslaničke grupe, navodeći njegovo ime i prezime ili funkciju, ništa od svega toga se nije desilo. Nije ni prezime, spominjena je samo poslanička grupa Srpske radikalne stranke. Ako se uvredljivi izrazi odnosi na poslaničku grupu, odnosno političku stranku, čiji narodni poslanici pripadaju toj poslaničkoj grupi, u ime poslaničke grupe pravo na repliku ima predsednik poslaničke grupe ili ovlašćeni predstavnik, tako da ni u jednom delu nisam prekršio odredbe poslovnika. Tako što vam nisam dao repliku. Da li želite da se Narodna skupština u danu za glasanje izjasni o povredi poslovnika? Da, želim da se izjasni Narodna skupština. Zahvaljujem. Po poslovniku, narodni poslanik Maja Gojković, izvolite. Član 107 stav 1. Govornik je dužan da poštuje dostojanstvo Narodne skupštine, a dostojanstvo Narodne skupštine se povređuje svaki put kada neki poslanik ne izgovara istinu. Znači, ja sam odlično razumela poslanika i kako se zovete, zaboravila sam, izvinite, Šarović, da. Odlično poslanika Šarovića razumela, savršeno, ali on ne poštoje ovaj parlament, niti poštoje mene kao poslanika. On stalno tvrdi da ga ja nisam dobro razumela. Ja sam ga odlično razumela. On traži da se građanima Srbije ne vrati ono što im je oteto za vreme komunističkog režima Josipa Broza Tita i komunističke partije.
On smatra da je to sve zarađeno na neki špekulativan način i da tim građanima ne treba vratiti baš ništa, i to poredi sa situacijom kada je njihov koalicioni partner sa Starog Grada uništavao ekonomiju ove države, jer tako, vi ste zajedno, oni su zajedno u koaliciji, ako se ne verujem, ja nisam na opštini Stari Grad, pa ne znam kakva je to situacija, ali sam neprijatno iznenađena da Srpska radikalna stranka u koaliciji sa Demokratskom strankom i onima koji su otimali konstantno mogućnost penzionerima i građanima Srbije da im bude bolje. Ja sam savršeno razumela poslanika Šarovića da se on zalaže da se vrati staro vreme, da ponovo Dragan Đilas dođe na vlast i da pred svake izbore povećava bez ikakve osnove ekonomske, budžetske, penzionerima penzije, da bi oni glasali za Dragana Đilas. E, to je nekako išlo do 2012. godine, ono su građani iz Srbije rekli ne, nikad više. I to je razlog zašto oni ovde ne dolaze na sednicu koja je raspravljena u budžetu, nemaju šta da kaže. I ja se slažem sa vama, uvaženi poslaniče. Ovde mora biti dijaloga, ali ne tako što ćemo samo mi ćutati, a oni će govoriti, nego kad oni govore da možemo da im uzvratimo argumentima. A oni su otišli odavde zato što ne žele da čuju koliko su krivi za ono ekonomsko stanje do 2012. Zahvaljujem. Godine. Hvala. Zahvaljujem. Poštovana gospođo Gojković, iz tih razloga ja gospodinu Šaroviću, tih razloga koje ste vi nabrali, nisam prepoznao osnov za repliku, pa smatram da nisam prekršio navedeni član poslovnika. Da li želite se naravno... Ne. Po poslovniku, narodni poslanik Nemanja Šarović, izvolite. Gospodine Arsiću, javljam se da ukažem na povredu člana 103 poslovnika o radu Narodne skupštine, koji kaže da narodni poslanik ima pravo da usmeno ukaže na povredu u postupanju predsednika Narodne skupštine. I to je upravo uradila prethodno gospođa Gojković, ali stav 4 tog člana kaže da ona može to da učini u trajanju, odnosno da može govoriti najduže 2 minuta. I upravo je ona prethodno vas opominjala iz klupe da vi morate voditi sednice u skladu sa poslovnikom, a ona je govorila 2 minuta i 40 sekundi. Na stranu što u tom periodu od tih 2 minuta i 40 sekundi uopšte nije govorila o povredi poslovnika, kao što je bila dužna da obrazloži na koji način povređen poslovnik, već je iznosila svoje političke stavove. Pa optužuje mene da podržavam one koji su ekonomski uništavali Srbiju. Da li sam ja podržao Borisa Tadića ili je to učinila Maja Gojković? Da li sam ja bio na listi i u koaliciji sa Mlađanom Dinkićem ili je to bila Maja Gojković? Nemojte misliti da smo svi ovde izgubili pamćenje. Veoma dobro pamtimo i znamo ko je gde bio u prethodnom periodu, i kada pričate o koalicijnim partnerima koji su u prethodnih ne znam koliko godina uništavali Srbiju, vi pričate o vašim koalicijnim partnerima, o SPS-u, o SPO-u, o Jedinstvenoj Srbiji, o Kariću, o Rasimu Ljajiću, o Ugljaninu i mnogim drugim koji su i dan danas sa vama u koaliciji. Ako pričate o koalicijama, pa vi ste u koaliciji bili i sa Ramušom Haradinajem i sa Hašimom Tačijem, sad želite i priželjkujete koaliciju sa ovim Kurtijem, a svog koalicijonog partnera ovoga opominjete da pravi koaliciju protiv Srbije. Onda ćete i vi praviti. Odlučite se jednom šta želite, ali budite makar jednom principijelni i dosledni. Zahvaljujem. Kolega Šaroviću, 103 stav 4. nisam prekršio, zato što sam na vreme upozorio koleginicu da privodi kraju svoje izlaganje, što je ona i učinila. A ako njoj zamerate za iznošenje političkih ocena u njenoj diskusiji prilikom povrede
njenog izlaganja za povredu Poslovnika, onda vas molim da i vi to ne radite isto. A upravo ste uradili. Da li želite se Narodna skupština izjasni u danu za glasanje o povredi Poslovnika? Gospodine Arsiću, ja smatram da Narodna skupština u danu za glasanje treba da se izjasni. Zahvaljujem. Po Poslovniku, narodni poslanik Neđo Jovanović. Predsedavajući, ukazujem na povredu člana 27 Poslovnika, imajući u vidu da ste u smislu primene Poslovnika propustili da sankcionišete prethodnog govornika iz dva razloga. Prvi razlog je već naveden, jer je prekoračio vreme koje mu je Poslovnikom dozvoljeno da reaguje po Poslovniku, dakle govorio je više od 2 minuta, a drugi razlog je čista zloupotreba Poslovnika ili zloupotreba procesnog ovlašćenja iz Poslovnika, imajući u vidu da umesto na povredu Poslovnika prethodni govornik je ukazivao na sasvim nešto drugo što apsolutno nema nikakve veze sa povredom Poslovnika, pozivajući se na političke stranke, među kojima je i Socijalistička partija Srbije, i na taj način umesto na povredu izvrši ono što je i želeo, što je bio njegov cilj, a to je da replicira, odnosno vama i celoj koaliciji ukazuje nešto što podrazumeva prikupljanje političkih poena. Imajući u vidu da smo se dogovorili i da ste čuli od predsednice Skupštine da moramo imati nultu toleranciju na ovakvu vrstu zloupotreba kada je u pitanju povreda Poslovnika, ja vas molim da u buduće na vreme reagujete tako što ćete dosledno primenjivati Poslovnik na sve narodne poslanike, a to znači i na narodne poslanike iz opozicije koja je prisutna u ovoj sali. Hvala. Zahvaljujem, kolega. Međutim, mogu da vas obavestim da nisam mogao da se koristim odredbom Poslovnika člana 103 stav 8, to je da oduzmem vreme od poslaničke grupe koje je zloupotrebio kolega Šarović za iznošenje svojih političkih ocena. Ostao mi je samo još jedan način, a to je bilo da mu izreknem opomenu, ali vi znate da je kolega Šarović malo nestašan i da će posle te opomene potrajati dugo reklamiranje Poslovnika. Da li želite se Narodna skupština izjasni u danu za glasanje? Ne. Hvala. Povreda Poslovnika, narodni poslanik Vladimir Orlić. Sad ćeš po prijavi. Gospodine predsedavajući, u pravu ste sve, ali osim člana 103 i 108 i 109 predviđaju određene mere koje mogu da se primenjuju u situacijama poput ovih koje imamo danas. Dobro, slažem se ja, potpuno je jasno svima nama da ovde neki reaguju pre svega isključivo na novčane kazne, zato što ih pre svega zanima novac. I to smo u slučaju Nemanje Šarovića već utvrdili onomad. Znači, prošli put kada je bio kažnjen sa 10%, pa je zbog toga, vi ste to dobro primetili, jedno sat vremena insistirao da se ta kazna smanji i radio sve što može i što ne može da zamisli, samo da mu se nekako spase, čini mi se, 7000 dinara. I tad smo se dobro prisetili kako je umeo lepo da se pretvara da je Vranjanac, pa da kao živi tamo, da putuje na sednice Narodne skupštine, samo to je bilo malo više od 7000 dinara u njegovom džepu. Mislim da se to malo nekim milionima merilo tom prilikom. Ali na temu koalicija, nema potrebe da se bilo ko, bilo šta zavarava, da može nekoga da prevari, da ga slaže sa prizivanjem pogrešnih uspomena. Dakle, nije uopšte tema ko je sa kim bio u koaliciji pre godinu, dve, pet, koliko god hoćete. Znači, sećamo se mi da ste bili kao što ste danas na Starom gradu i presađilo se. I sećamo se mi da su tu bili lepe apanaže u upravnim i nadzornim odborima od strane Dragana Đilasa obezbeđene za vaše predstavnike i sve to odlično. Sve to super. Međutim, pitanje je šta se dešava danas. Danas sa Đilasom na Starom gradu sarađujete najdirektnije moguće. I sa njim i sa njegovim Miljušem, znači onim što pali knjige. A ja sam čuo Vojislav Šešelj ovde reče, ako je nešto asocijacija na fašizam, to je onda paljenje knjiga. Vojislav Šešelj meni u oči, a pred građanima Srbije reče, ako je to radio, taj mora da se kazni. Ja mu kažem, pa to je taj Miljuš radio. I vaš Vojislav Šešelj kaže, ako se utvrdi nesporno, onda mora da snosi konsekvence. Je li utvrđeno nesporno? Je li Đilas priznao? Jer Đilas priznao da su to radili njihovi ljudi. E sada, ako nećete da stojite iza svojih reči, iza onog stava koji je ovde izrekao Vojislav Šešelj, pa da primenite
političke konsekvence na te ljude. Ja mogu samo da zaključim, gospodine Arsiću, da ste vi bili u pravu kad ste rekli da je novac izgleda glavni motiv. Nije važno šta se kaže, nije važan stav, nije važna politička vrednost, nego nekome 7.000, nekome koga Bastać plaća malo više, malo više. Ali, poslednja rečenica, gospodine predsedavajući, pošto se ovde mnogo pričalo o otimanju, o tome da nešto treba da se vrati. Ajde, pošto tako lepo sarađujete sa Draganom Đilasom, tako se dobro razumete i zajednički radite na Starom gradu, apelujte na čoveka. 619 miliona evra koje je nabacio na račune svojih firmi dok je bio gradonačelnik, dok je bio ministar, dok je bio na javnim funkcijama. Da on to vrati narodu. Znate što vam to kaže? Jedan jedini milion evra nije evidentiran da je Dragan Đilas imao pre nego što je bio na tim funkcijama. Zahvaljujem, ja mogu samo da završavam, zaključim. Ima ih, te stotine miliona evra on ima, zahvaljujući tim funkcijama, zahvaljujući narodnim parama. Pa ako pričamo o vraćanju, apelujte, zamolite ga lepo, možda hoće da vas posluša jer ste mu dobri saradnici, da vratite pare narodu. Hvala, smatram da nisam prekršio navedene odredbe poslovnika. Da li želite se Narodna skupština? Ne. Povreda poslovnika, narodni poslanik Nemanja Šarović. Gospodine Arsiću, ja ukazujem na to da je povređeno dostojanstvo Narodne skupštine, o čemu govori član 107, koji kaže da je govornik dužan da poštuje dostojanstvo Narodne skupštine. Dostojanstvo Narodne skupštine podrazumeva da budemo iskreni i da stvari koje su opšte poznate ne pokušavamo da predstavimo onakvima kakve nisu. Vi govorite o koalicijnim partnerima, a upravo ste vi, gospodo, u koaliciji sa Sulejmanom Ugljaninom, za koga je Marko Đurić upravo rekao, evo citiraću da ne pogrešim, da je Ugljanin primer beščašća i nemorala zbog toga što je išao da se sastane sa Albinom Kurtijem. E sad ja vas pitam, kako je moguće da ste vi u koaliciji u Prijepolju, u Priboju i u Tuntinu sa Sulejmanom Ugljaninom, za koga kažete da je primer beščašća i nemorala, i da li to znači da vi nećete ići da se sastanete sa Albinom Kurtijem, i da li to znači da ste vi odustali od ideje da predstavnici Srpske liste učestvuju u vladi sa Albinom Kurtijem? E sad, ajde, budimo principijelni do kraja. Iznesite svoj politički stav kakav god da je, ali ne može Kurti biti dobar kad je u koaliciji s vama, a nije dobar kada je u koaliciji sa Suljom Ugljaninom. Ne može Sulja Ugljanin biti dobar kada je u koaliciji s vama, a nije dobar kad je s Kurtijem. Ne može biti dobar SPS kad je u koaliciji s vama, a ne valja kad je u koaliciji sa Demokratskom strankom, Mlađanom Dinkićem i drugima sa kojima je bio u koaliciji. Zašto predstavnici SPS-a ne budu pošteni, pa kada i kritikuju njihovi koalicijni partneri da su opljačkali Srbiju do 2012. godine, javite se onda, a ne kada to pomenemo mi i pitamo zašto ne reagujete. Budite hrabri, budite iskreni. Povreda poslanika, narodni poslanik Milorad Mirčić. Ukazujem na član 103, stav prvi, gde narodni poslanik ima neprikosnoveno pravo da ukaže na greške predsedavajućeg, odnosno predsednika. Mi ovde prisustvujemo, gotovo može sa sigurnošću da se kaže, performansu. Vi, gospodine predsedavajući, selektivno reagujete. Ovde se iznese takve neistine koje se bežu za Srpsku radikalnu stranku. A onda ta neistina ide u krajnost da čovjek prosto se pita da li je ovo parlament Srbije ili neke druge države. Mi ovde se pokreće preko institucije povrede poslovnika, pokreće se vraćanje imovine. Pa da li ste vi svesni jedne činjenice, čemu to vodi, to vaše zalaganje, da su komunisti posle Drugog svetskog rata oduzeli na zakonit ili nezakonit način, da to sve treba vratiti? Pa kako ćete, pametnjakovići, da reagujete kad Volksdeutscheri, njihovi potomci, iskažu zahteve da im se vrati imovina? Po istom osnovu, jel tako? Oni donose uverenje da su državljani Austrije, da nemaju nikakve veze... Mirčić, objasnite mi sa članom 103 kakve to veze ima.
Da, da, ukazao vam je Nemanja Šarović na sve ovo, a vi želite sa ovim replikama, odnosno reklamacijom povrede poslovnika, da mu uskratite i to elementarno pravo da ukaže na vašu selektivnost kada je u pitanju ova rasprava koja se vodi. Ali samo da završim ovo, to je veoma opasna igra koju vi igrate. Po istom principu, po istom osnovu, morat ćete potomcima Volksdeutschera da vraćate imovinu, najviše se nalazi na teritoriji Vojvodine. Pa ćete onda da se pitate odakle takva ideja. Samo vi klimajte glavom, a to vas ovim iz međunarodne zajednice... Zahvaljujem kolega Mirčiću, samo ne vidim kakve to veze ima sa članom 103, pogotovo ako svi mu vidu da je zakon o restituciji donet mnogo pre nego što je Srpska napredna stranka došla na vlast. Povreda poslovnika, narodni poslanik Vladimir Orlić. Da li želite kolega Mirčiću da se izjasni Skupštini u danu za glasanje? Da ili ne? Da, želim da se Skupština izjasni u danu za glasanje. Zahvaljujem. Povreda poslovnika, narodni poslanik Vladimir Orlić. I član 112, gospodine Arsiću. Ja verujem da je to konstruktivan predlog u ovom trenutku, vi znate šta to znači. Što se tiče, pa moram da kažem, i pomalo ideoloških rasprava ovde, ja naravno neću da ih otvaram i neću da ih vodim, ali ima veze sa ovim koalicijama o kojima smo pričali. Aljbina Kurtija kao poželjnog partnera, koliko ja znam, pominjali su samo Dragan Đilas i ovi njegovi. Borko Stefanović, tada još lider Levice Srbije, nije se kolektivno kod Đilasa prebacio, nekoliko navrata pričao je da je Aljbin Kurti divan čovek, da treba sa njim da se sarađuje. Je li tako? A Đilasovi predstavnici na Kosovu i Metohiji, kako sebe zovu Savez za Kosovo, Rada Trajković i onaj Rašić Beše, koji je snimio predizborni spot na albanskom jeziku i priča ja Kosovar, mi Kosovari i mi stanovnici najmlađe države na svetu. Svi su se oni zalagali, zalažu se za saradnju sa tim ljudima. Dakle, da sumiramo. Ne neko od nas. Mi kažemo, taj Kurti zagovara Veliku Albaniju, mi smatramo da je to neprihvatljivo. Nego, ti vaši koalicioni partneri, vaš Đilas, Bastać, Miljuš, Borko Stefanović i ostali, oni se zalažu za saradnju sa Aljbinom Kurtijem. Ne kažem na Starom gradu. Ne kažem na Starom gradu, nisu izgleda njega još tamo doveli, ali da budemo do kraja otvoreni. Ne zanima vas u ovoj raspravi ni Kurti, ni Rada Trajković, ni ništa peto. Ovde rasprava ima veze sa budžetom, o parama. Dakle, gospodine Arsiću, vi nećete da izreknete opomenu, dakle, nećemo da uđemo u zonu najosjetljivijeg pitanja za gospodina Šarovića i ostale, a to je novac. Ali, kad već pričamo o budžetu i kad pričamo o novcu, ja koristim priliku da još jednom ponovim moj korektan predlog vama. Razgovarajte sa svojim koalicionim partnerima iz Đilasove stranke. Zamolite i Bastaća i Miljuša što knjige pali i ove što kese na glavu navlače ljudima da prenesu Draganu Đilasu 619 miliona evra koje je prebacio na račune svojih firmi dok je bio gradonačelnik, ministar, svije i svija u Srbiji. Zahvaljujem, pošto ih je stekao kolega. Za vreme dok se starao narodnom novcu i narodnom interesu. Ja to čitam, stekao ih je na račun naroda. Nek lepo vrati tom narodu, jer jedan jedini milion nije imao dok nije došao na te funkcije, pa ćemo da pričamo o tome šta sve lepo može da se finansira, a da ima veze sa narodnim interesima. Ja mislim da je to odličan predlog. Ono što čoveku ne pripada, a uzeo je od naroda, kao što je Đilas od naroda uzimao, nek vrati. Ja mislim da je to dovoljno dobar predlog da budete zadovoljni i vi, iako vam ta koalicija na Starom gradu neće potrebati dugo, do marta najdalje. Po poslovniku, narodni poslanik Neđo Jovanović. Kolega Orliću, da li želite da se Skupština danas glasi izjasni o povredi poslovnika? Ne. Zahvaljujem se, predsedavajući. Ukazujem na povredu člana 27 stav 1 poslovnika Skupštine Republike Srbije. Imajući u vidu da ne mogu da prihvatim takav stepen tolerancije koji imate prema narodnom poslaniku Šaroviću. Takav stepen tolerancije do sada nije viđen u Skupštini Republike Srbije da tolerišete bukvalno svaku vrstu povrede poslovnika koju je počinio, a da nijednom nije sankcionisan. Čak i za zloupotrebu poslovnika koju je danas učinio najmanje 4-5 puta. A možda i toliko. Ali ja vas molim, ukoliko želimo da ovu sednicu privedemo redu i da nastavimo u onom duhu u kome to jedino može da se radi, a to je da raspravljamo o najvažnijoj tački, sigurno najvažnijoj za građane Republike Srbije, a to je zakon o budžetu, onda da govorimo isključivo o tom.
a ni u kom slučaju da dozvoljavate da se kroz poslovnik govori o koalicijama, o savezima, o nekakvim protivpravnim delovanjima itd. itd. Socijalistička partija Srbije prvo neće tolerisati ni u kom slučaju zloupotrebu poslovnika na njenu štetu, da se etiketira kroz povredu poslovnika na jedan ružan način. Mi smo svesni bilo gde, gde smo u koaliciji, da radimo u interesu građana, isključivo u interesu građana, bilo ko ko se ogrešio o zakon treba da odgovara. I mi sa tim nemamo problem. Ali vas molim da u svakom slučaju povrede poslovnika odreagujete i mislim da je uvaženi kolega Orlić s pravom ukazao na mogućnost primjene člana 112 poslovnika, da ukoliko ne možemo da nastavimo u onom smislu u kome to treba da se radi, se odredi pauza pa ćemo posle toga nastaviti valjda na način koji poslovnik predviđa. Hvala. Zahvaljujem. Reč ima ministar gospodin Siniša Mali, izvolite. Hvala puno. Uvaženi poslanici, želim da iskoristim priliku samo da vam se obratim, s obzirom da mi je stiglo još jedno pismo od Dragana Đilasa, u kojem je rekao sledeće, citiraću, kaže da je Siniša Mali kukavički smanjio budžetsku podršku Univerzitetu u Beogradu u budžetu za 2020. godinu za 525 miliona dinara, da je zloupotrebio položaj ministra i da se na ovaj način osvetio univerzitetu. Gospodine Đilas, bezočna laž, samo jedna u nizu vaših laži i vaših obmana. Treba da vas je sramota, ne samo zbog neznanja i zbog toga što obmanjujete građane Srbije, već zbog toga što lažete. Ja se nikad neću spustiti u vaše blato, ja se nikad neću spustiti na vaše grane, vi ovde polazite od sebe. Verovatno biste vi ovako reagovali i kukavički se nekom osvetili ni za šta. Ja to ne radim. Ja ću da nastavim da se borim protiv takvi kao što ste vi i da građanima Srbije radom, angažovanjem pokažem i dokažem svoje znanje. A da vam pokažem zašto i kako lažete. Dakle, rekli ste da je budžet za Univerzitet u Beogradu smanjen sa 19,2 na 18,7 milijardi dinara i da smo mi to kao vlada smanjili kroz budžet i budžetsku podršku. A onda pogledajte, gospodine Đilas, još jedan put taj budžet. Dakle, prihodi Univerziteta u Beogradu se sastoji iz dva dela. Podrška iz budžeta i sopstveni prihodi univerziteta. Podrška iz budžeta za 2019. godinu 10,4 milijarde. Podrška iz budžeta za 2020. godinu 11,3 milijarde. 804 miliona dinara više za sledeću godinu u odnosu na ovu godinu. Sopstveni prihodi se, gospodine Đilas, univerziteta smanjuju. Ali vi valjda znate i treba da pitate rukovodstvo univerziteta, njih znate bolje nego ja, zbog čega im se smanjuju sopstveni prihodi, pa im se ukupan budžet zbog toga smanjuje. Ali Vlada Republike Srbije u budžetu je povećala podršku Beogradskom univerzitetu za 804 miliona dinara. Ceo budžet za prosvetu je veći. Dakle, 2020. budžet za prosvetu, za obrazovanje, za nauku 226,7 milijardi dinara. Ove godine je bio 211,7, dakle 15 milijardi dinara više za prosvetu i obrazovanje. Fond za inovacionu delatnost, samo da dam nekoliko primera. Ove godine 1,1 milijarda, sledeće godine 1,260 milijarda. Centar za promociju nauke sa 101 na 108 miliona dinara. Fond za nauku, dupliran budžet sa 500 miliona dinara na 1 milijardu dinara. Gospodine Đilas, ja ću uvek podržati mlade, naše obrazovanje, našu prosvetu. Mi ćemo u nacionalnom investicionom planu obezbediti 500 miliona evra za stanove, za naše mlade.
već obezbeđujemo podsticaje za zapošljavanje, radimo na tome da nezaposlenost među mladima pada iz meseca u mesec, borimo se za njihovu bolju budućnost. Vi ste kukavica i vi ste veliki lažov. I treba da vas je stid da se bavite ovakvim neistinama i ovakvim lažima. Ali to vama služi. Tako ste opljačkali i građane Srbije za 619 miliona evra. Tako vaši prvi saradnici stavljaju svojim venčanim kumovima kese na glavu, dave ih i guše zbog para koji su ukrali i nelegalne gradnje u kojoj su učestvovali na Starom gradu. Vi se time ponosite i neka vam je. Ja ću da se borim i nastaviti da se borim, to sam rekao, protiv takvi kao što ste vi, protiv takve politike. I nikad neću da padnem u vaše blato i da spadnem na vaš nivo, jer ste vi u vašem saopštenju pošli od sebe. Ovako biste vi uradili. Ne, mi radimo drugačije. I veća podrška nauci i obrazovanju, jer to Srbija i to naša deca zaslužuju. Hvala puno. Gospodine Šarović, po kom osnovu? Po poslovniku. Čekaj, pismo su. Čekaj, stiglo pismo. Gospodine Arsiću, povređen je, ja bih vas molio prvo da uspostavite red u sali. Vaši poslanici su nešto nervozni izgleda. Orliću, gde ćeš Orliću, bre? Sad će Arsić da poštuje... Evo, izađoš ovi što dobacuju, hvala. Dakle, član 107 kaže da je govornik na sednici dužan da poštuje dostojanstvo Narodne skupštine. Ministri su u Narodnoj skupštini da bi uvažavali narodne poslanike kao predstavnike građana i da bi odgovarali na njihova pitanja. Sa kim razmenjuju ličnu korespondenciju nas ne zanima. Dakle, ja mogu i da vam čestitam, gospodine Mali, što ste skresali na ovakav način u lice Draganu Đilasu to što ste imali, ali je problem što on nije tu. Idite vi lepo u ministarstvo, pa držite konferenciju za štampu. Ovo je Narodna skupština i ja vas molim da odgovarate na pitanja koje vam postavljaju. Kolega Šaroviću, gospodin ministar je odgovarao na pitanja koja su se ticala Beogradskog univerziteta i dotacija iz budžeta Republike Srbije ka Beogradskom univerzitetu u smislu razvoja nauke i da ne nabrajam dalje. E sad, ako se vi javljate u svojstvu advokata Dragana Đilasa, to ne mogu ovde da tolerišem i pored toga što možda imate kod sebe njegovo punomoćje, tako da vas molim da ne zloupotrebljavate povredu poslovnika da biste branili sa poslaničkog mesta Dragana Đilasa. Da li želite da se Narodna skupština u danu za glasanje izjasni? Da ili ne? Gospodine Arsiću, ja u skladu sa poslovnikom o radu Narodne skupštine zahtevam da se Narodna skupština u danu za glasanje izjasni. Zahvaljujem kolega Šaroviću. Reč ima narodni poslanik Ljubica Mrdaković-Todorović. Izvolite. Hvala predsedavajući. Poštovani gospodine ministre, koleginici i kolege, narodni poslanici, poštovani građani Republike Srbije, pa predloženi budžet za 2020. godinu nije samo razvojni, već i socijalno odgovoran, što je garant daljem privrednom i ekonomskom razvoju naše zemlje. Imajući u vidu nasleđeno stanje u državi od prethodne vlasti, tu pre svega mislim na žuto preduzeće, posebno u zdravstvu. Dakle, nasledili smo ekonomiju koja je bila pred samim bankrotstvom, zaduživanje krajnje nepovoljnim kreditima, kao i totalni haos u svim oblastima. Trebalo je srediti stanje u finansijama, doći do pozitivne nule u svim oblastima, a onda krenuti napred. Od zemlje koja je bila na korak od bankrotstva stigli smo do najuspešnije, najpoželjnije i najrazvijenije države na Balkanu. Zahvaljujući teškim reformama provedenim od 2014. godine, kada je predsednik vlade bio sadašnji predsednik države, gospodin Aleksandar Vučić, koji je imao viziju, koji je imao hrabrost i koji nije krio od građana
kakva je situacija u državnoj kasi. Govorio je otvoreno, iskreno i dobio je ogromnu podršku građana da se sprovedu teške mere fiskalne konsolidacije, teške mere, vrlo nepopularne, kako bismo uspeli da izvučemo Srbiju iz ambisa i da svim našim građanima obezbedimo sigurnu budućnost. Penzije, a i plate, čija je isplata bila ugrožena, sada su redovne i rastu. Pretpostavljam da mnogi ljudi koji su moja generacija i stariji pamte period kada, recimo, primite isplatu zarade, a onda čekate po 2-3 meseca, a neki i duže, da biste dobili novu isplatu zarade, pa onda užurbano zovu telefonima po Beogradu, ali para nema. Hvala Bogu, pa je sada to pripada prošlosti. Beležimo kontinuirani ekonomski rast. Podignut je kreditni rejting Srbije i imamo bolji životni standard građana. Inflacija je najniža u poslednjih 50 godina. Srbija ima najstabilniji kurs dinara svih vremena i povećane devizne rezerve. Prepolovljena je nezaposlenost. Srbija je sada lider u stranim ulaganjima. Otvoreno je veliki broj novih fabrika širom Srbije, gde je zaposlen ogroman broj građana Srbije. Ja ne pamtim, recimo, da je i jedan predsednik toliko puta posetio moj rodni grad Niš. Investicije su otvorene i u najmanje razvijenim opštinama. U Srbiji su posle 50 godina počeli da se grade autoputevi i u poslednje 4 godine izgrađeno je preko 300 km autoputeva. A što se tiče zdravstva, ja ću citirati gospodina Aleksandra Vučića, ovo je iz njegovog ekspozea iz 2016. godine, kada je rekao, citiram: "Zdravlje na prvom mestu, novi plan za zdravstvenu zaštitu za vas i vašu porodicu." Naše zdravstvo pratile su brojne reforme, nerealizovani projekti, neiskorišćeni krediti i donacije, što je sve zajedno doprinelo da do 2014. godine srpsko zdravstvo bude smatrano najgorim u Evropi s najlošijim ocenama kvaliteta. Izazov je bio u proteklom periodu zaustaviti propadanje zdravstva u Srbiji. Ne samo da smo to postigli, već smo stvorili bazu za razvoj i napredak uslova lečenja kod nas, stvorili smo uslove da naše zdravstvo bude brže, efikasnije i kvalitetnije, kraj citata. I to je zaista tako. Srbija izdvaja velika sredstva za zdravstvo zato što želimo da naš zdravstveni sistem bude efikasan, lako i brzo dostupan svim građanima Srbije. Lečenje uz korišćenje najmodernijih procedura je naš strateški cilj. U tom pravcu, pored izgradnje rekonstrukcije postojećih zdravstvenih objekata, nabavke nove medicinske opreme i aparata, vlada i Ministarstvo zdravlja intenzivno sprovode i politiku kadrovskog osnaživanja zdravstvenog sistema zapošljavanjem mladih medicinskih radnika i odobravanjem stručnog usavršavanja, odnosno specijalizacija. Ja ću napraviti komparaciju, kratku, pošto radim 32 godine u zdravstvu, kakva je plata nekada bila, a kakva je sada. Tako, na primer, u zdravstvenom sistemu Srbije 2009. i 2010. godine plata medicinske sestre na klinici je bila 29.137 dinara, a sestre na intenzivnoj nezi je bila 30.159 dinara. U 2019. godini plata je povećana u rasponu do 15%, od 8 do 15%, tako da će sada plata iznositi 50.000 dinara. Plata lekara opšte medicine bez specijalizacije 2009. i 2010. godine iznosila je 50.117 dinara, a 2019. godine 69.884 dinara. Specijalisti, lekari specijalisti su pre 10 godina imali platu 62.000 dinara, a u 2019. godini 87.776 dinara. Tako da se intenzivno radi i na finansijskom osnaživanju
zdravstvenih radnika. Po rezultatima, naš zdravstveni sistem sada je ispred 14 zemalja Evropske unije pod istim uslovima. Izuzetno je važno da naši građani imaju dobre uslove za lečenje, da vide da je država odgovorna prema njima i da vodi računa o njima, ali da naš zdravstveni sistem i naši zdravstveni radnici da rade u najboljim mogućim uslovima. Što se tiče brojki, konkretno vezano za budžet Ministarstva zdravlja, o tome su detaljno govorile moje kolegi dr. Laketić i doktorica Barišić, ja ću sad samo zbog javnosti ponoviti. Ukupan budžet Ministarstva zdravlja za 2020. godinu veći je za 73,38% u odnosu na budžet Ministarstva zdravlja u 2019. godini posle rebalansa. Od ukupnog povećanja Ministarstvo zdravlja bez fondova i biomedicine povećan je za 76,43%. Trebalo bi mi jedno dva sata sad da obrazlažem zašta je sve predviđen novac u budžetu Ministarstva zdravlja, ali o tome ćemo u raspravi u pojedinostima. Srpska napredna stranka i ja zajedno s mojim kolegama podržat ćemo predlog budžeta za 2020. godinu. Hvala. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Mihajlo Jokić. Izvolite, kolega. Prvo bih želeo, a nije ministar tu, da čestitam ministru što je poštovao kalendar i što ćemo mi doneti ovaj budžet pre 1. decembra. Druga stvar koju želim da kažem, da je prvo planiran prihod i da je on odredio rashod. Jer su do 2012. godine išli obrnuto. Rashod, pa onda prihod. Za ovaj prihod kaže se da je konzervativan. Ja ne volim tu, tu reč, ja bih pre rekao da je kredibilan i da je racionalan. I da nije razvojni, i da je veći za 1,7%. Ali pošto se projektovani prihod po rebalansu od prihoda koji će biti ostvaren na osnovu ostvarenja za 9 meseci razlikuje za 1,9 milijardi u korist prihoda po realizaciji za 9 meseci, ovaj procenat 1,7 biće manji. To je najbolji dokaz da on nije izborni, jer je do koske realan i objektivan i sigurno će se i više od 100% ostvariti. Šta bih želeo da ukažem? Planiran je deficit od 0,5 državni i 0,3 republički. Ja lično se zalažem da ne postoji razlika između državnog i republičkog. To mora sve da bude republički, da se sve to vrati u okviru budžeta. Druga stvar, smanjenjem doprinosa, povećanjem neoporezanog dela, mi smo privredu oslobodili za 13 milijardi. Ministre, saslušajte me, samo da vam kažem jednu vrlo bitnu stvar. Kao što je bitan plan i bitna projekcija prihoda, mnogo je važno izvršenje budžeta, odgovornost i kontrola. A za to je najodgovornije Ministarstvo za finansije. E, kad smo sad tu kod tih ministarstava, treba reći da 7 ministarstava je dobilo manje novca nego u 2019. godini. Tako je vlada dobila manje 4,7% od sredstava iz 2019. godine. Vaše ministarstvo, Ministarstvo finansija, 11,2% manje. Koleginica je govorila, ja neću da govorim o Ministarstvu zdravlja, koje je dobilo više. Ja sad samo bih zbog javnosti rekao da su sredstva za lečenje u inostranstvu, to niste rekli, povećana za 42,45 miliona i da ukupno iznose 528,8 miliona. Tako da nema potrebe da se neko leči u inostranstvu preko SMS poruka, da se osnivaju fondacije, da se ta problematika politizuje.
Država je sposobna i spremna i odvojila dovoljno sredstava da svi oni koji ne mogu da se leče u Srbiji, da se mogu lečiti, lečiti u inostranstvu. Ja bih se samo dotakao ministarstva prosvete i rekao da je ministarstvo prosvete dobilo 15,2 milijarde. Da od toga je 53,3% ide na lične dohotke. Poštujem ja sve što se radi u ministarstvu prosvete vezano za kompjutere, digitalizaciju. Ne može ministarstvo funkcionisati bez profesora, bez učitelja, bez čoveka. Sve je u njemu. On mora biti zadovoljan. I to je ministar aktuelni shvatio i zbog toga se, znači, gro tih sredstava usmerava na povećanje plata. Kakav je budžet? To se sve vidi, gospodo, iz ove tabele koja glasi osnove makroekonomskih pretpostavki. Ovde ima više ovih vrsta, ali bih ja samo citirao, odnosno naveo dve, tri. Prvu, lična potrošnja. Lična potrošnja će biti povećana kao jedan sabirak u bruto domaćem proizvodu. A to je rezultat povećanja penzija i plata. Zašto će se povećati bruto domaći proizvod? Zato što će sav taj novac koji dobiju penzioneri i koji dobiju činovnici vratiti ponovo u budžet. I ovde je to konstatovano lepo da će, znači u 2019. bilo je 2,4, sada će biti 2,7. Drugi sabirak u bruto domaćem proizvodu je državna potrošnja. I tu pazite, tu je prošle godine bilo 0,7%. Tu je cilj da bude što manja. Ove godine će biti 0,3%. I ono što mene posebno interesuje, to je deflator bruto domaćeg proizvoda. A šta je to? To je količnik nominalnog i realnog bruto domaćeg proizvoda. To je u stvari količnik aktuelne i stalne cene. I on će biti 3,4%. I ono najvažnije, na tekućem računu Republike ili države biće minus 5,3 bruto domaćeg proizvoda. Ali, što je najvažnije, direktne investicije će iznositi 6,3%. Znači, poklopit ćemo taj minus i bit ćemo pozitivni, jer su ovo dve stvari koje se sabiraju. Druga stvar, gospodo, o kojoj želim da govorim ukratko, više deskriptivno, jeste porezi. Porezi, ministre, iznose 1.231 milijarda ili 86,61%. Šta mi moramo da uradimo? Uradili smo puno toga, ali može još više. Ukupan iznos poreza mora biti veći, ali porez po jedinici mora biti manji. Sad se postavlja pitanje kako? Pa tako što ćemo povećati obim. Znači, obim, broj onih koji plaćaju porez, mora biti veći. Jer postoje ljudi, postoje subjekti koji dalje ne plaćaju porez. E to mora da bude stalni zadatak poreske uprave, poreske inspekcije, koja radi dobro, ali koja mora da radi bolje. Znači, moramo zainteresovati i one koji plaćaju porez i one koji ne plaćaju porez, da se otkriju oni koji ne plaćaju porez. Ali kad se poveća obim, mi smo dužni, odnosno bilo bi dobro da se onda pojedinačni porez smanji. Uzmimo porez na imovinu. Stalno se priča o tome i svake godine se povećava. Pa povećava se 2%. Pazite, 2% za nekoga je mnogo, zavisi kolika je glavnica. Zašto taj porez, ako sad se u svim gradovima vodi akcija, da se povećava broj onih koji plaćaju porez na imovinu, 50% tih sredstava usmeri na smanjenje poreza na imovinu. To će stimulativno delovati da broj onih koji plaćaju porezu bude veći. Sledeća tema, meni omiljena, jesu devizne rezerve. Moram da pohvalim Narodnu banku Srbije, koja je u poslednje vreme kupila 9 tona zlata. Zlatne rezerve
svake zemlje, pa i u Rusije, moraju biti u zlatu. Zlato je najsigurnije. Rusi su imali u dolarima, sad dolar su izbacili, pa su uzeli evro. Najbolje je ići na zlato. Mi trenutno imamo 30,4 tone zlata. To je 10% od ukupnih naših deviznih rezervi. To je u novcu 1,3 milijarde evra. Jedan kilogram zlata trenutno vredi 43.408,67 evra. Ja se zalažem da se vodi takva politika, to predlažem ministre, da se devizne rezerve u što većem procentu iskazuju u zlatu. To radi Rusija, to radi Kina, to radi Indija, to rade sve zemlje, jer mislim da Rusija ima 2112 tona zlata. A dolar mora da siđe sa političke, sa tržišne scene, jer je to politički instrument Amerike. Vi ste videli sad da su Rusi, Venecueli, dolar u kontejnerima transportovali. Znači, u kontejnerima su im to dali. Kod druga mnogo važna tema, ministre, jeste konverzija zajma. Vi ste prošle godine uradili mnogo dobar posao. Ja nisam imao priliku da diskutujem, nekako teško dolazim do mogućnosti da pričam. Vi ste, a vi mi ispravite ako nije tako, 5 zajmova koji su bili iskazani u dolarima, pretvorili u evre. Svaka čast. To treba nastaviti. Znači, ići na evro. Jer jednog momenta će Nemci evro pretvoriti u evro 1 i umanjiti mu vrednost za 50%. S druge strane, ovi su do 2012. godine uzimali kredite sa visokim kamatama. Te kredite treba isplatiti po nekoj ubrzanoj proceduri. Kako? Ako može iz tekućih sredstava, a ako ne može, ja predlažem da se uzmu novi krediti, koji su sad povoljniji, gde je kamatna stopa mnogo manja. Pa tim novim kreditom vratiti stari kredit, jer, kažem, ovi do 2012. godine uzimali su kredite sa 7, 8, 10 i 12%. Drugu stvar koju ste uradili dobro u 2019. godini, da vas pohvalim, vi ste za 7 milijardi, ispravite ako grešim, otplatili euroobveznice, odnosno kupili, je li tako? Znači, vi ste time rasteretili, a te obveznice dospevaju, imaju vreme dospeća 2020. godine i 2021. godine, tako? E, znači, samim tim vi ste olakšali, smanjili rashode u ovoj 2020. godini. I to je vrlo mudar i vrlo dobar ovaj potez. Ono, da ne oduzimam vreme, pošto ima još mojih kolega koji žele da diskutuju, a ja sam često bio u prilici da nemam vremena, samo da kažem jednu stvar. Ministre, ja se zalažem i tvrdim da mi moramo težiti, ne možemo, nismo mogli, da sve iskazujemo, znači naše privređivanje, u bruto nacionalnom dohotku. Ja znam da vi razumete i pravite. Mene je razočarao predsednik Fiskalnog saveta, kome ja nisam mogao to da objasnim, da je bruto domaći proizvod kategorija koju su nametnule multinacionalne kompanije. I da taj bruto domaći proizvod ne iskazuje pravo stanje u zemljama gde je plasiran direktno inostrani kapital. Znači, na bruto nacionalni dohodak. Toliko, ministre, i hvala. Zahvaljujem.